Moram da budem iskren da smo strepili dugo vremena nekako, da bih rekao, misli da će Crvena zvezda da napravi rezultat koji odgovara. Međutim, u finišu se pali i Radnički, pa kad se sve sumira, zasluženo osvojio bodove. Pre svega čestitao bi protivničkoj ekipi na pobedi, njima to znači, ali mislim da je tu presudio naš prvi gol koji sudija poništio, iskreno pričam o svemu, mislim da je bio i taj 11-terac. Nismo dali gol, nismo iskoristili šansu u prvom poluvremenu, u drugom poluvremenu smo slabije ušli u igru, oni su iskoristili to, primili smo taj gol i naravno pali smo posle svega toga, posle promašenih šansi, poništio gola i svega toga, ali ipak nismo smeli da dozvolimo da izgubimo ipak sa 3-1. Ostali smo sa igrače manje, to je velika prednost za njih, tako da završilo se kako se završilo.